Ili, pa to stvarno si htio da ideš, a? Sjedi. Kako me ne znaš? Kako me ne znaš, doktore? Pa ja sam te od sigurne smrti, bre, spasio, bre. Onda? Zar si ti htio da te neki ciganin zakopa? Nemoj, komšon. Ja šta? Lako, spusti to dole. Ja šta? Komšon, možda čuj, komšon. Komšon. Hajde da vidimo ko je brži, a? Ajde sad, doktore, napiši mi prof u ć k. Ajde me napiši! Lako vam ovo to stavljamo. Siđite dole, majko vam je ben. Doktore, ti samo završi svoj posao, a za život ja ti garantujem. Ovaj jebeni odozdo je sve razbio. Ajde priči! Slogan.